Ние сме сега в завършна фаза проекта, който е изазвал велико моля позорност, популярност, како год. Тоа е проектът Защита старих лица из планинских, височких планинских села. И тоа е проектът, кој е одобрило Министерство правде. И ми смо, сега да кажем, в завршна фаза овог проекта, кој е показал се како изузетно добар из разлога што е у времену ових непогода зимски. Ми смо били мирни што се тиче високопланинских села, јер су ту људи били заштићени. Имали смо у сарадњи са представницима местних канцеларија, имали смо те домаћице које су билазиле корисники, односно људе који живе сами у тим селима и који су, значи, који немају тако честе посети или немају своје сроднике, децу сроднике, или су деца, односно сродници удаљени, па не могу да их обилазе. А имали смо и такву ситуацију, значи, због временских прилика, завеност, путеви и слично, просто и да је хтео овој неко да оде, то је било отежано. Ми смо били потпуно мирни, могу да кажем, када су били временске непогоде, с обзиром да смо имали константно информације из ових села о стању наших суграđана који живе горе и који живе сами, тако да смо, кажем, избегли све непријатне ситуације које су могле да се десе на сву срећу и просто, кажем, ту ние смо имали проблеме и овај пројекат је потпуно оправдао своје очекивање. За ову годину припремамо још један пројекат који ћемо усмерити на заштиту деце. Просто је потребно да стално имамо на уму да деца, наша деца, малолетна деца треба да добијају одређене информације што се тиче и трговини људи, и злостављање, и насиља, и информационих технологија, и насиља на интернету и тако далје. Тако да у те сврхе ћемо припремити један пројекат, јер мислимо да заштита деце је јако битна, да информације које ми као професионалци им пружамо, а које они немају, су јако битне и то је један мали корак где они могу да се заштите, да знају како да реагују, да знају шта је насиље, шта је кривишно дело, шта је насиље на интернету и тако далје. Тако да ћемо, значи, у складу са тим припремати проекте и тачно је, ми тематски, а то нам показују наши извештаји, тематски радимо проекте за заштиту свих категорија који јесу угрожене.